Ja sam Aleksandar Pejović, idem u drugu godinu gimnazije u Trsteniku i prirodno matematički sam smer. Ja sam odličan đak sa svim peticama i najveći neki moji uspesi su treće mesto na književnoj olimpijadi prošle godine, dok sam bio prva godina, i pohvala iz latinskog jezika na republičkom takmičenju. Moja ljubav prema književnosti počinje prevashodno od moje ljubavi za čitanjem, koju mi je nekako majka, da kažem, usadila od najranijih godina. Književna olimpijada je održana u Karlovačkoj gimnaziji u Sremskim Karlovcima. To je test od 20 pitanja, normalno, sa elementima, naravno, književnosti i srpskog jezika. Boduju se pravopisno tačno napisani odgovori, naravno. I uglavnom su pitanja tipa prepoznavanja stilskih figura, prepoznavanja dela, autora, likova. Takođe ima nekih tipova na zaokruživanje, nekih motiva i zaista jedno zanimljivo takmičenje, jedno divno iskustvo. Pa konkretno, pripremao sam se tako što sam uglavnom čitao, naravno, ona dela koja su potrebna za olimpijadu i prelistavao analize nekih dela, uglavnom dela iz čitanke. Ta dela su, naravno, napisana da se pre svega pročitaju, a posle toga sledi analiza, analiza likova, analiza dela uopšte, neki najbitniji motivi. Zatim bi mi profesorka dala neke testove od prošlih godina ili bi me ispitivala usmeno neke stvari. To je uglavnom moj način pripreme i pokazao se kao uspešan. Najviše su bila dela iz književnosti starog veka i iz drame Dubrovačke, zato što to je bila poslednji nivo takmičenja. I kao poslednje nivo takmičenja bila i poslednja nastavna jedinica, a to su jedinice iz drame, dubrovačke književnosti, iz renesanse i humanizma. Prethodni nivoi su bili isto, ne bih rekao, toliko teški, a što se tiče gradiva na njima, bile su najviše književnosti starog i srednjeg veka, što čine neki stariji epovi i dela, recimo, Svetog Save, Teodosija. Onda, ta dela su onako malo suvoparnija za čitanje, ako mogu tako da kažem, ali svakako nose duboku poruku i izuzetno su mi takođe draga. U osnovnoj školi, na jednom takmičenju, sam kao nagradu dobio jedan mali rečnik pojmova iz književnosti, što mi dosta pomaže da naučim te osnovne pojmove. A što se tiče knjiga, knjige koje konkretno klasična dela, uglavnom imam kod kuće, ili pozajmim neko iz biblioteke, a akreditovane čitanke za takmičenje mi daje profesorka i testove uglavnom takođe. Zapravo, što je zanimljivo, ja sam se pre polaska u prvu godinu plašio latinskog, mogu tako reći, jer mi je zvučao onako malo strašnije i teško, ali zapravo latinski je divan jezik i predstavlja osnovu svim jezicima i onda to mi je bio neki motiv da se bavim i njime i zaista mi je bio jako zanimljiv i profesorka je bila pre svega jako divna. Tako da smo ostvarili jako lepu saradnju i na takmičenju sam meni jako značajan uspeh ostvario. Prethodno republičkom takmičenju nije bilo više nivoa, iz prostog razloga što u našem okrugu postoje dve gimnazije i u njima se uči, naravno, latinski jezik, ali ta jedna profesorka predaje u obe gimnazije, stoga je ona birala ko će ići na republičko takmičenje, skupili smo se i otišli. U osnovnoj školi sam tokom svih 8 razreda imao 5.00 prosek i dobitnik sam Bukove diplome, naravno. A što se tiče takmičenja, zaista sam išao na dosta takmičenja u osnovnoj školi, iz fizike, hemije, biologije, pa i iz nemačkog i engleskog u 8. razredu. Osvajao sam brojna mesta i na tim takmičenjima, ali mi je najdraže prvo mesto na okružnom takmičenju iz hemije u 8. razredu. Thank you.
prvu godinu sam završio sa svim peticama, naravno, kao i ovo prvo polugodište druge godine. A posle gimnazije bih volao da upišem medicinski fakultet, još nisam siguran tačno gde. Medicina me zaista interesuje i od uvek me je interesovao čovek, tako da verovatno će biti to. Mojih hobija ima jako mnogo. Konkretno, volim da se bavim različitim stvarima, to me zaista ispunjava. Sviram klavir evo već 12 godina i to mi jako znači da se odmorim od svih učenja koje imam. Veoma trudim se da budem dobar i u tome, bez obzira što nažalost ne idem u srednju muzičku školu, osnovno sam završio, a volim da sviram klavir i dosta mi to zauzima slobodnog vremena. Takođe, bavim se i sportom, bavim se odbojkom već 3 godine i to volim, tu nekako ispraznim sav višak energije koji imam. Pored toga, volim da čitam knjige, odatle moja ljubav prema književnosti. Volim da učim strane jezike jer mislim da su jezici blago i svakako volim da se bavim naukom i u slobodno vreme. To mi takođe ispunjava, veoma me zanima. To mi prosto nije toliko ni, ne zauzima mi toliko vreme koliko mi zapravo okupira misli. U književnosti, jedan od mojih omiljenih pisaca, možda čak i baš omiljeni, bi bio Fjodor Dostojevski. Zaista volim njegova dela jer su nekako inspirisana mnogim događajima iz stvarnog života, prožeta jakim emocijama i zaista inspirišu me i mnogo volim da ih čitam. Nismo još uvek radili Dostojevskog u okviru školskog programa, ali radit ćemo ga, ja mislim, u 4. godini. Mladima koji tek upisuju srednju školu želim da poručim da se bave isključivo onim što vole, jer sutradan kada dođu na posao upravo treba da ih čeka nešto što će voleti da rade i da im to zapravo bude odmor. I takođe želim da ih poručim da je znanje najveće blago i to nam niko ne može oduzeti.